E, Stefane, ja moram da upalim kola, imam neki problem. Ti uzmi i stavi je negde zato što dok upalim, znaš. Može. O, evo ga, evo ga, evo ga. Gde si stavio karticu? Stavio sam je ovde. Pa gde je kartica? Ne znam. Ovde sam je stavio. Gde su mi ključevi? Ne znam! Koliko sam dugo bio u nesvesti? Oko 2 sata, tako. 2 sata? Što me nisi ranije probudio? Pa jer si spavao, da odmoriš malo mozak. Dobro, upravo si, ajde. Nego, pada kiša. Čekaj. Da, definitivno pada kiša. Ajde kad stane kiša, moramo da idemo do našeg druga. Znaš onog? Mile! Mile. Da, Mile, Mile. Mile, Mile. On ima detektor za kartice, da. Da. Pa ništa, ajde kad stane kiša pa ćemo da krenemo. Važno. Ajde idemo do Mileta. O, da. Ajde idemo pa ću ti kažem. Slušaj, Mila živi viš tamo? Mhm. E sad, slušaj šta je for. Znači, on, napadali su ga neki ljudi, tako da on će možda nas da napade, ali sve će nikako biti okej. Sad, no bitna stvar pre nego što krenemo. Mora da obavim nužno. Dobro, hajde sad polako. Mila je tu. Okej, eno moje kuće. Dobro, sad ovako. Slušaj, može svakog trenutka se desi da izleti, ali gde je Mile? Mile, pa ti li si, što smo, viš da smo mi, što bežiš? Pa, zato što me ljudi napadio i mislio sam da ćete vi da me napadnete. Ne si sikiri. Slušaj, imamo problem, izgubio sam karticu zbog... njega. Sad, trebaš da nam pomogneš i ključevi su nam nestali, tako, jer možeš nekako da nam pomogneš? Mogu, imam detektor kartica na kući. Tako sam i mislio. Dobro, ajde da požurimo jer kreće kiša, tako da bolje tamo negde da nađemo, jer da? Da. Dobro, stigli smo. E pa, evo kao što vidite, tu imate svašta, ako vam nešto zatreba, uđite se. Dobro onda, ajde da krenemo, a? Ajde, krenemo. Daj! Samo pazi, ima mnogo pacova unutra. Dobro. Ovde ti je baš mračno. Znam, spali bez... Vraćamo se. Dobra. Šta bi moglo odavde da nam se treba? Mile? Dođi. Ne znam šta je moglo da nam se treba da... Uf, dobro, a imaš negdje svetlo možda? Evo tu je što gdje. Aha, tu? Aha, dobro. Čekaj, a ovdje? Aha, dobro, evo ga tu. Hajde, dođi to vam. Dobro, šta? A, evo ga. Dugo ga nisam koristio. Dobro, imamo ključeve, a samo sljedeći problem, kartica. Dobro, imamo je sad, treba da ga detektujemo sa... Nešto ti ne radimo. Nešto ne... Očitavanje piše da je tu. Hajde vidimo. Jedna stvar me zanima. Šta će to tu? Ne znam. Šta je ovdje tako?
Da, slučajno je ta kartica. Slučajno. Dobro, znamo da je kartica i došli smo do zaključka da idemo da kupimo McDonald's. To!